Dobar dan! Najnovije vesti danas u medijima su da oni lekari koje smo mi birali na castingu, sad imaju previše pacijenata i sad su obrnuli stvar. Ne biramo mi više njih, sad oni biraju nas, tako je, pacijente. Od svih onih pacijenata koji su njih odabrali, sad će oni birati koga će oni da pregledaju, ko je bolesniji. Zato pacijenti, pripremite se, ovo je mala video škola kako da izgledate kao pravi pacijent. Da izgledate onako baš bolesno, tragično, jer u suprotnom neće vas lekar pregledati, dakle, vi morate da se izborite za svoje mesto kod vašeg doktora. Prvo, morate da obučete ovako neku tešku majicu, da izgledate još gore, nikako crvene boje ili žute, nešto na radost, ovako nešto belo, tmurno ili crno ili nešto, i malo ovako da se, i na opačke, jer kad obučete majicu na opačke, ljudi pomisle, a i lekari naravno, da ste potpuno pobenavili, da ne znate više kud udarate, pa i ne vidite ni majicu, nego ste obukli opačke i morate kosu ovako, jer izgledate čupavo i obavezno bradicu pustite ovako od 2-3 dana i dame i vi to možete isto, ne morate skidate brkove, oni ovako depilirate totalno, ne, nego ostavite ovako i ne smete da izgledate rumeno, nikako rumeno, zato brašno, evo molim vas pogledajte, malo brašnu ukradite iz kuhinje, ovo brašna, tako se to radilo i u 16. 17. veku, vidite ovako da izgledate, ovako grozno, ovako vidite, da ste tako beli, potpuno dobro je da kašete tako, uletilo mi brašno u grlo, a dobro je da kašete kod doktora, onda morate da imate podršnjake, ukradite ženi šminku neku, vidite ovako crnu, pogledajte ovo, nećemo da reklamiramo, podršnjaci, ovdje podršnjaci, ovako crno, jelo crno, ovako, i onda utapkate da izgledaju ko pravi, ovako, i onda morate da se snuždite skroz, potpuno se snuždite, dobro je, vidite ovako, pirinač sam skuvao malo, da izgleda kao kad ste se hranili, da niste znali za sebe, tako prospite malo po sebi i po majicu, ovako, vidite pirinač tu, to gro, ovako, malo sad ste se usvinjili, tako, dobro je da ima kečap, vidite ovako tu, malo kao da vam curi krv, ovako da se uštiva tu i ovako, samo morate što groznije da izgledate, i morate da se snuždite skoro, znate šta, dobro je da izgledate otečeno isto, tu, ako nemate ništa drugo, pozajmite od žene tampon, ovako, i stavite tu, ovako da imate otečeno, ovako, i onda odete tako u čekavnicu, dom zdravlja, nemojte mnogo da šepate, na to su oni navikli, ne padaju, mislim na to ono kao ja ćopam, ovako, i morate da kukate strašno, ima je doktora, ne sve da vam isadja, stanjate dole, ovako, nemojte vučete ovdje, ima li doktora, kad prođe ona sestrica medicinska, što je svima nama rođaka, samo ovako morate još više da zavijate, sestra, a dobro, znate, da vas teramo povraćanje, idealno bi bilo da se povraćate ovako, kaže, to tu da, ako ne možete to nek vas teramo povraćanje, vidi, zalepi mi se ovaj pirinač ovako, kako ćete sigurno prođati, morate što više da kukate, kašljite samo onako, samo da pljunite oko, posle možete to i da se okližete ovako, za više detalja, molim vas, pročitajte Operu za 3 groša, Bertolda Brehta, on je o tome pisao skoro pre, ne znam, 70-80, skoro 100 godina, doduše on je pisao o prosjacima i kako treba da se prosje, ali ne u Srbiji pacijenti i prosjaci, to je manje više isto.